Tragedija u Djatlovljevom prolazu, slučaj koji mnogi smatraju da je bio jedan od najmisterioznijih događaja. 60 godina kasnije i dalje nema objašnjenje šta se desilo planinarima. Mislili smo da se ništa slično neće ponoviti, ali ipak jeste. Bio je 9. avgust 1993. godine, dok je grupa ukrajinskih kajakaša veslala kroz zabačenu reku u Južnom Sibiru. Reka ih je vodila kroz planinski venac Kamar Daban, pružajući im prelepo prirodno okruženje. Dok su se spuštali vijugavom rekom, primetili su da se nešto kreće u obližnjoj šumi. Bila je to mlada devojka koja je lutala sa uplašenim izrazom lica. Jaknu koju je nosila bila je krvava. Kajakaši su je dozivali, pitajući je ko je, kako se zove i da li joj treba pomoć. Ali devojka nije odgovarala. Nije progovorila ni reč. Šta god da je vidjela na planini, ostavilo je traumu na njoj do te mere da nije mogla da govori o događaju sve do danas. Kajakaši su je odveli do prvog naselja, gdje su kasnije otkrili da se zove Valentina Jodačenko, planinarka koja je posjetila to područje kao deo turističke ekspedicije kroz planinski lanac. Ali ono što je zabrinjavalo bilo je da nije bila sama. Sa njom je bilo još 6 planinara tokom ekspedicije, kojih nigde nije bilo. Šta se desilo u tim planinama toliko traumatično da je Valentinu ostavilo u stanju šoka nekoliko godina i izazvalo nestanak cele njene grupe? Priča je uznemirujuća od samog početka. Sve je počelo 2. avgusta 1993. godine. 7 dana pre nego što je Valentina pronađena izgubljena u šumi, grupa od 7 planinara spremala se za ekspediciju kroz sibirski planinski lanac Kamar Daban. Grupu su činili 24-godišnja Tatjana Filipenko, 20-godišnji Aleksandar Krizen, kao i Denis Švahen, Viktorija Zalasova, Tamar Bapanov i Valentina Jodačenko, koji su bili samo tinejdžeri. Svi su bili dobro obučeni planinari, a grupu je vodila 41-godišnja Ljudmila Koravina, međunarodna poznata planinarka sa dugogodišnjim iskustvom u turizmu, a posebno u ovoj oblasti. Grupa je bila dobro pripremljena, a planina Kamar Daban nije se smatrala opasnom, naročito usred leta. Popularna oblast bila je turistička atrakcija. Kada je Ljudmilina grupa krenula ujutru 2. avgusta, pratile su je još 2 grupe, od kojih je jednu predvodila Ljudmilina 16-godišnja ćerka Natalija. Njih 2 su planirale da se sa svojim grupama sastanu sljedećeg dana u planinama, pre nego što bi Ljudmila krenula ka svom konačnom odredištu. Na njihovu sreću, vremenska prognoza je obećavala vedro nebo tokom planinarenja i savršene uslove. Međutim, prognoza je bila skroz pogrešna. Hladna, ledena kiša spustila se na grupu, a malo kasnije počela je i snežna oluja, dok su se penjali na planinu. Do 4. avgusta snežna oluja je dostigla punu snagu, zaustavljajući iscrpljene planinare, primoravajući ih da promenu rutu kretanja
i propuste spajanje sa Natalijinom grupom. Iscrpljeni od uspona, Ljudmila je predložila da postave kamp na čistini blizu vrha i tu provedu noć, iako je sklonište bilo udaljeno samo pola sata od njih, na vrhu planine. Nakon prespavane noći, svanulo je jutro sa snegom koji je neprestano padao. Ljudmila je znala da ako ostanu tu, mogu samo upasti u još veću nevolju. Rekla je grupi da se spuste niže do šume i tu potraže zaklon. Nikada nisu stigli tamo. Samo nekoliko minuta što su krenuli, Aleksandar Krizen, najjači član grupe, pao je na zemlju kada su usta počela da mu se pune penom. Krv je počela da mu curi iz nosa i ušiju. Grupa je stajala zapanjeno. Krizen je minut pre bio potpuno zdrav, a sada je ležao ispred njih, umirući. Kada je sagledala situaciju, Ljudmila je znala da moraju brzo da reaguju, pa se dobrovoljno javila da ostane sa Aleksandrom. Odredila je 2 dečaka, Denisa i Tamara, da predvode ostatak grupe u spustu do šume. 5 planinara je nastavilo dalje bez svog vođe grupe i najjačeg člana u stanju šoka i zbunjenosti. Međutim, ovaj spust nije trajao dugo. Dok su ostavljali Ljudmilu i svog prijatelja iza sebe, počeli su da se čuju krici sa vrha brda. Bila je to Ljudmila. Pojurili su nazad da vide šta se dešava i tada su zatekli uznemirujuću scenu. Aleksandar je ležao mrtav, dok je Ljudmila takođe umirala, boreći se da udahne vazduh. Do danas nije otkriveno od čega je Ljudmila umrla. U izveštajima se spominje da je obolela od iste misteriozne bolesti kao i Aleksandar, dok su drugi govorili da je umrla od srčanog udara, ali u tom trenutku je izbio haos u grupi. Denis i Tamar su se takođe srušili na zemlju, trzajući se i krvareći na isti način kao što je i Krizen počeo, cepajući svoju odeću i hvatajući se za vrat, kao da ih nešto guši. Očajnički su pokušavali da udahnu vazduh. Valentina je potrčala do Viktorije da je pomogne, ali devojka je počela da je grize, gurajući je od sebe i terajući je da se skloni. Dok se sve to dešavalo, Denis je počeo da beži od grupe, ne znajući šta se dešava sa njegovim prijateljima dok gube razum, padaju i umiru. Dok se Denis skrivao od grupe, Tatjana je počela da skida odeću sa sebe, izlažući telo smrzavajućoj temperaturi, hvatajući se takođe za vrat, kao da je nešto davi. Kada se srušila na zemlju, primetila je stenu pored nje. U trenutku je počela da udara glavom o nju, sve dok nije izgubila svest. U samo nekoliko minuta grupa od 7 planinara smanjila se na samo 2, jer je ostatak grupe prestao da se pomera, koji kao da su bili pogođeni istim misterioznim simptomima. Denis se vratio da pomogne Valentini, jer su jedino njih dvoje ostali. Bili su u šumi, pored mesta gde je cela njihova grupa umrla, ne znajući šta dalje da rade. Sedeli su tu neko vreme, kada se iznenada i Denis srušio, sa obilnim krvarenjem, ostavljajući Valentinu kao jedinog živog člana grupe. Potpuno traumatizovana, plašići se za svoj život, Valentina je uzela zalihe hrane iz kampa i nastavila da luta sama šumom 3 dana, pre nego što je pronađena od strane kajakaša 9. avgusta. Prošle su 3 nedelje pre nego što su tela pronađena, pošto nisu dobili mnogo detalja od traumatizovane Valentine. Kada je spasilačka ekipa pronašla tela, prizor ih je šokirao. Neki su ležali jedno pored drugog,
drugi su bili raštrkani, bez očiju, sa penom u ustima. Ova priča na izgled nema nikakvog smisla, da 6 zdravih ljudi poludi i umre za nekoliko minuta, što postavlja pitanje šta se dogodilo ovim planinarima. Pitanje koje ostaje bez odgovora do danas. Tela su prebačena u grad gdje je izvršena obdukcija 6 planinara. U izveštaju je pisalo da su svi umrli usled hipotermije. Grupa je imala dug i topao odmor u svojim šatorima kada su prespavali noć. Kako je onda hipotermija mogla da nastane tako brzo? A bilo je i letnje vreme. Temperatura se spustila jedva ispod nule. Ako je hipotermija stvarno bila krivac za smrt 6 planinara, kako je Valentina uspela da preživi još 3 dana dok je nisu našli kajakaši? To jednostavno nema smisla. Kružile su priče da grupa nije dovoljno jela tokom putovanja, ali Valentina je potvrdila da su dobro jeli tokom uspona i da su svi zajedno doručkovali pre nego što su počeli da umiru. Kako je slučaj postajao sve misteriozniji, neki su sugerisali na nadprirodne sile, verujući da je grupu napalo nešto vanzemaljsko. Drugi su zauzeli naučne stavove, okrivljujući stvari poput niskofrekvencijske oblasti koja je izazvala paniku u grupi, ali teško je poverovati u bilo šta od ovog. Postoji mogućnost i da je Ljudmila skupljala pečurke i bobice koje su kasnije pojeli. Možda je greškom ubrala otrovnu vrstu, što bi možda moglo objasniti penu u ustima planinara. Ali Valentina je rekla da su svi jeli istu hranu, da nisu sakupljali pečurke i da ona nije osjećala nikakve simptome. Ljudmila je bila ekspert u ovoj oblasti i nema sumnje da bi napravila ovakvu grešku. Ako ih nije hrana otrovala, možda je bilo nešto u vazduhu. Rusija je poznata po razvijanju hemijskog oružja, proizvodeći ga i testirajući na nepoznatim lokacijama. U to vreme Rusija je razvijala otrove koji su slično delovali kao kod preminulih planinara. Zbog ovog saznanja, mnogi su bili ubeđeni da je hemikalija bačena iz vazduha na ovo područje. 1993. godine Sovjetski savez se raspadao, što je dovelo do nestajanja ovog hemijskog oružja. Verovatno je prodato ili bačeno. Ovaj slučaj medijski uopšte nije bio ispraćen. Samo je izašao jedan članak u lokalnim novinama koji je danas jedva poznat, što ukazuje da je cela stvar ovog slučaja zataškana. Jedan sumnjiv detalj je to što vlasti nisu pokrenule potragu za nestalim planinarima odmah, već tek posle nedelju dana, iako je vreme bilo vedro i sunčano. To nas navodi da su vlasti čekale da se područje koje treba pretražiti raščisti od nečega. Sumnjajući na vojsku, postavlja se pitanje zašto bi izabrali baš taj reon. To je bilo turistički posećena lokacija. Na vrhu se nalazilo sklonište za odmor planinara. Imali su i druge lokacije koje nisu posećivane. Zašto baš ovde? Ako je hemikalija u vazduhu bila toliko jaka da za nekoliko minuta usmrti celu grupu, kako je onda Valentina uspela da preživi? Po tome, pretpostavka o upotrebi vojnih hemikalija ne može biti potvrđena. Priča o ovom slučaju pisana je u novinskim člancima na drugim jezicima u drugim zemljama, ali vremenom, prevođenjem tih članaka, izgubljeni su mnogi detalji do danas. Jedino Valentinino svedočenje nam govori šta se desilo u tim planinama. Takođe, postoji verovatnoća da se pogrešno priseća stvari usled velike traume koju je doživela. Ona je nastavila da priča o svom događaju kako se ne bi zaboravio tokom godina. Po svemu iznetom može se reći da nemamo celokupnu priču, što dovodi do još veće misterije oko ovog slučaja.
možda nikada nećemo saznati šta se desilo u tim planinama.